Staropazovačku gimnaziju Branko Radičević ove školske godine je završilo 103 maturanata. Od 34 učenika sa odličnim uspehom, čak 14 je ponelo diplomu Vuka Karadžića, čiji je nosilac i Sergej Savić, učenik 4. A odeljenja, koji je proglašen za đaka generacije. Ovo odeljenje je uručilo poklon Aleksandru Kikoviću zato što je bio veliki drug i čovek u toku ove 4 godine, a Ivana Lihtler je sportista generacije. Taj takmičarski duh je zapravo urođen još od prvog razreda osnovne škole u meni i eto, uspeo sam, u osnovne škole nisam, sada eto, uspeo sam da dobijem tu nagradu, proglašen sam učenikom generacije, veoma mi je drago posebno zato što je bila jedna veoma jaka generacija u kojoj je bilo dosta kvalitetnih učenika koji su se takođe takmičali na raznim takmičenjima i baš zbog toga sam ponosan na ovaj svoj uspeh. Bavim se odbojkom od svoje 5. godine, treniram ovde u Staroj Pazovi i veoma imamo uspeha i u klubu i kao i u školi. U školi smo već 3 godine za redom prvaci Srbije u odbojci, a prošle godine smo ostvarili uspeh, bili smo prve u svetu na svetskom prvenstvu u Češkoj, smo osvojili prvo mesto. U ekonomsko-trgovinskoj školi Vuk Karadžić ukupno je svoje školovanje završilo 140 učenika. Među 24 odlična učenika najuspešnija je bila Ivana Krivošija iz 4. 2, proglašena za đaka generacije, dok je sportista generacije Aleksa Mladenović iz 4. 1. Završila sam smer ekonomski tehničar, jedini sam nosilac Vukove diplome ove godine i đak generacije. Učestvovala sam na ovom republičkom takmičenju iz književnosti 2 godine zaredom i osvojila sam 4. mesto. Bavim se odbojkom već 12 godina, treniram u odbojkaškom klubu Jedinstvo i uspeh koji smo postigli je bio prolazak na republičko takmičenje sad u odbojci. Srednju tehničku školu u Staroj Pazovi u 5 odeljenja završilo je 94 učenika, među kojima se svojim uspehom i zalaganjem istakla Sara Poljovka. Ja sam učenik tehničke škole, smer tehničar drumskog saobraćaja. Svoju školu sam završila tako što sam u prvoj i u trećoj godini bila vrlo dobar đak, a u drugoj i u četvrtoj sam prošla kao odličan đak. Pa vrlo sam zadovoljna, ovu školu sam najpre upisala zbog toga što sam imala plan da upišem saobraćajni fakultet za saobraćajnog inženjera i to mi je i dalje ostala želja i nadam se da ću uspeti u tome. Na ovaj način završen je jedan period života, a pred ovim mladim ljudima su mnogi izazovi. Profesori i direktori su im poručili da nikad ne posustaju jer ne postoji neostvariv cilj, a oni se svi slažu u tome da će se svoje srednje škole uvek rado sećati.